Ovde jedan ekser, nema novijeg datuma da je ukovan, sve je to autentično. Većina ovih brvnara je specijalnim nekim konstrukcijama preveženo ovde, znači nisu razvaljivane nego ovako kakve jesu. Ovde je otvoreno 24 sata, što kažu, ja sam zaposlen, supruga takođe, pa se desi ponekada da nema niko, ali otvoreno i tu je jedna rashodna vitrina, pa se ljudi jave, ja kažem otvorite, poslužite se sami šta vam odgovara, ali eto, za godinu, dve odlazim u penziju, tako da bit će mi to neka zanimacija. 99% je domaća hrana. Ovde najviše toga se sprema tu iza leđa na vatri. Tu se peče pored pita i lepinja. Prasence se okrene na ražnju i tako. Ispod sača, jagnjetina, šta već ko naruči. A što se hrane tiče, to supruga i tašta, moram da pomenem tašta. Njih dve to rade. Tu su razni džemovi od voća sezonsko, kako šta nailaze, one to sve pakuju u tegle. Onda ja se malo bavim ovim suvenirima, izgradnjom suvenira, šta znam, kućice za ptice, zaprežna kola, šta već, bunari i tako nešto što je vezano sa ovom etno celinom ovde.